učestvujem zbog običaja, da, pobedio sam i ove godine, pa motivi su pre svega vera u Boga i moja porodica. Bila je teška konkurencija, voda je bila hladnija od prošle godine, doduše malo je dublje bilo i to je meni mnogo značilo, zato što prošle godine zakačivao sam rukama po podlogu, ove godine to se nije desilo i bilo je manje problema, bilo je lakše. Pa bavio sam se plivanjem, sada već jedno 8 meseca nisam trenirao, išao sam samo u teretanu i to je to, ali dalje je tu talenat.